Dakle, na koji način se obeležava taj dan kod nas? I šta hoće uopšte, i šta je poruka obeležavanja tog dana? Ovako, pre nego vam odgovorim... Kakva je privreda u našoj zemlji ili... Kao i obično nekako volimo da kritikujemo vlast, volimo da kritikujemo ono što se dešava. Kolekcije koje sam ja predstavila sad na zadnjoj nedelji mode u Beogradu, na Fashion Weeku, a i prošle godine, a i time da kažem da unutrašnja lepota isto toliko važna koliko i ove sve haljine. Ajmo da vidimo haljine. Moramo da idemo, moramo da radimo, tako da planiramo sada sljedeću godinu puno toga. Ponovo Nemačka, iako ja stalno hoću negdje drugo, ali vjerovatno mi je tu... Kao i Beograd. Suđeno je. Da, suđeno je, pa idemo dalje. Sad smo bili u Crnoj Gori, zatvorili Fashion Week i bilo nam je baš lijepo, tamo nas primaju onako baš na velika vrata. Dermatolog pogleda dermoskopom i ima malo jasniju sliku nego ono što mi vidimo golim okom i predloži uklanjanje, hirurško uklanjanje, znači ništa osim noža. Imamo još jedno gledanje. Dakle, kada se roditeljima konkretno koji su živi oduzima starateljstvo na decu? Pa oduzime im se starateljstvo ukoliko im je oduzeto roditeljsko gostovanje. Hvala vam što ste me pozvali. Idemo do Aleksandra. Aleksandar kuva za nas i to lepo, onako srpska kuhinja, ali zdrava. Dobro jutro i dobrodošao. Imamo svinjski file, je li tako? Beogradska arena po drugi put. Znači, između je ovo inače šesta godina festivala Čarolija, koji je nastao 2006. godine. Imo se ponovo i u ponedeljak. Srđan i ja smo sa vama od 7 do 10. Doviđenja.